Мирови светра зума, небо звездам служаш ли звездою, чакуся, тебе кланятися сонцу правди, и тебе ведети с висоти востока, Господи, слава тебе. Господу се помолимо, Господи помилуй. Боже Отче свемогучи, Ти си, враќајучи негово првобитно достојанство човека кој е кроз грех отпал од Твоје доброте, благоволео да се у Витлеемскому јудејскому роди од присно Деве Марије, единородни син Твој, да би са свет познал Тебе и Сина Твога, са Светим Духом и нераздјелјевој суштини, смирено Те сада молимо. Човеко љупче у свете дане од нас пост и молитве принесене примајучи, као кад духовнога миомира, удостоје све што у овоме дому жире, да се са мудрацима и пастирима безгрешно поклони божанственом родјењу Исуса Христа, љубљеног Сина Твог стога и после проповеди пророка, који су вам објавили благовјест о родјењу Христови Твему, и ја вас благовјестим, радујте се с анђелима, посетите Мануила који се рађа, не бојте се и радујући се са умилењем овако славословите, слава на висини на земљи, мир међу људима, добра воља, а са црквом пјевајте, Христос се рађа, славите, Христос са неба сретните га, Христос на земљи веселите се, новорођени Христе, помилуј све људе који овде живе, да би чествујући у чистој савјести Твоје божанствено рођење, могли у вријеме које Ти одредиш, неосуђени достићи и у небеско царство Твоје, они који заједно са мном величају и славе Тебе са Отцем и Духом Светим. Амин. Помилуј нас, Боже, по великој милости својој, молимо Ти се услиши, помилуј. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј. Još se molimo za milo, život, mir, zdravlje, spasenje, pohođenje, oprošta i otpuštenje grijeho i napredak slugu svih ovde prisutni. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Još se molimo za svu braću i za sve pravoslavne hrišćane. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господе, kako je mnogo neprijatelja koji vojuju protiv nas i govore, nema im pomoći ni od Boga ni od ljudi. Господе, Ти нам пружи руку своју да останемо народ Твој и по вјери и по дјелима. Ако морамо да страдамо, нека то буде на путу правде Твоје, истине Твоје. Не допусти да буде због неправде наше ли мржњема према коме. Recimo svi usrdno, Gospode, pomiluj. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još se molimo Bogu, spasitelju svih ljudi, za neprijatelje, da i Gospod čovjek ljubivi odvrati od nasilja nad pravoslavnim narodom našim, da nam ne otimaju svete hramove i djecu ne ubijaju narodne progone, nego da se i oni obrati na put pokajanja, pravde i spasenja, recimo svi usrdno, Gospode, pomiluj. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Jer si milostivi čovjeku ljubi Bog i tebi slavu uznosim Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u vijekove vijekova. Amin. Amin.
Amin.